Dobar dan, počinje Dan uživo. Ja sam Maja Dragić. Danas ćemo prenositi od 17 časova protest ekoloških organizacija SEUS udruženja Ne damo Jadar i opozicionih stranaka. Budite uz nas. Za 17 časova najavljen protest u Loznici koji organizuje ekološke organizacije nakon što u Skupštini Srbije nije usvojen zakon o zabrani iskopavanja litijuma i bora. Interesuju nas više pregovori, razgovori. Jedna vlast koja kaže pa slaže, mi smo ljudi koji drže svoju reč i evo, mi smo danas tu gde jesmo. Mislim da cilj protesta jeste da se pokaže da ljudi nisu odustali i da je ovo i dalje tema koja apsolutno zanima pre svega ljude u Loznici, ali i u ostatku Srbije. Protest ekoloških udruženja u Loznici, ali i druge aktualne teme i događaje u dnevnoj analizi komentariše psihološkinja i ekspertkinja za komunikacije Ana Mirković. A na početku dana uživo gradske teme, Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture izdalo je dozvolu za demontažu starog Savskog mosta. Prema najavama od ranije, most bi saobraćaj trebalo da bude zatvoren 1. novembra. S druge strane, Združena inicijativa građana Most ostaje pozvala je Beograđane da na dan oslobođenja Beograda u Drugom svetskom ratu izraze svoj protest protiv uklanjanja mosta. Naš Veljko Pajović se raspituje kakva će biti sudbina mosta. Dakle, Veljko, unazad nekoliko godina slušali smo razne predloge vlasti o tome gde bi stari Savski popularno zvani tramvajski most trebalo da završi. Majo, da je pitanje šta će biti s kućom, možda bi odgovor bio lakši. Ovde iza mene vidite most, ovo je deo prošlosti našeg grada. Veliki broj Beograđana ovaj most jednostavno podsjeća i na njihovu mladost, ali svakako i na vreme u kome sada žive. Odluka vlasti jeste, čuli smo u najavi da ovaj most treba da bude, biramo reči, uklonjen, demontiran, a možemo reći i srušen. Šta će biti sa mostom jeste pitanje. Nalazimo se na levoj obali Save. Ovde se često okupljaju ljudi, pre svega aktivisti koji žele da sačuvaju most na postojeće mesto. Sa desne strane dolaze zahtevi zbog Beograda na vodi da most bude uklonjen i zamenjen novim. Eto simbolike. Levo bi da brani, desno bi da napada. Šta će biti sa mostom jeste pitanje. A ovde gde se nalazi radna jedinica Zelenila Beograd, neposredno na levoj obali reke gde se mi nalazimo, ovog časa to ne možete da vidite, ali zatekli smo nekoliko, ako ne desetak panjeva sveže posečenih stabala. To je najlakše što uvek ova vlast može da uradi. Dejan Aleksić je naš kolega, on je novinar portala, poslovnog portala E-Kapija. Dejane, u najkraćem, unazad nekoliko godina govori se o tome šta će biti sa ovim mostom. Pa da, to da će most definitivno da bude uklonjen i zamenjen većeg saobraćajnog kapaciteta poznato je od maja 2017. godine, znači više od 7 godina, kada je u dokumentu kojima se utvrđivalo urbanistički šta treba dalje koristiti da budu u ovom delu grada, jasno stavljeno da će ovaj most biti rekonstruisan, ali u tom smislu da će njega zameniti drugi most. Nekoliko meseci ranije, pre toga, podsjetimo, 2016. godine, tadašnji gradonačelnik Siniša Mali je iznao ideju, posle povratka, ako se dobro sećam, sa puta iz Irana, da se uradi u Beogradu po uzoru na iranski most na dva nivoa, odnosno da stari Savski, da se očuva luk koji je svojevrsni simbol i prepoznatljiv u memoriji Beograđana, a da se u jednom delu, na jednom nivou bude kolski saobraćaj, dok bi na drugom nivou bio biciklistički i pešački. Ta ideja je važila još nekoliko meseci, da bi već 2017. kao što sam i rekao, odlučeno bilo da se most definitivno uklanja. Ova lučna, specifična zelena konstrukcija mosta trebalo bi da bude prebačena ovde na levu obalu reke. Da, to je za sada ono što znamo da će definitivno biti kao privremeno rešenje lokacije kada most bude skinut sa stubova i da on neće biti sečan, nego da će tek na obali biti rastavljan, ali ono što još pouzdano ne znamo, gde će on dalje otići. Bilo je u prethodnih 7 godina raznih i predloga ideje, navodno i anketiranje građana, te ankete su, da podsetim, građani sumnjali u njihovu verodostojnost, ali ta anketa za koju su nadležni i tvrdili da su je sproveli među brojnim građanima, je rekla da je najveća šansa da on bude ili veza Zemunske obale sa Lidom, ili da bude deo novog
pešačko-biciklističkog mosta između Ade, Ciganlije i Novog Beograda. Umeđu vremenu se pojavila ideja da ništa od toga neće se raditi, da će most biti skulptura na obali. Tek ta ideja nije naišla na odobravanje građana, da bi pre dve godine poslije nešto što smo izvesnije čuli, da će se naknadno odlučivati o budućoj lokaciji. Ali, kažem, ideja koja se najčešće pominjala je da možda to bude veza sa Lidom i Zemunskim kempom. Osnovna rekonstrukcija mosta iz 2008. kapacitet je povećan sa, kako se kaže, 15.000 vozila dnevno na 20, odnosno 30.000, udvostručen je protok. Međutim, postavlja se pitanje šta ćemo dobiti ako se bude gradio novi most, a imajući u vidu činjenicu da je na desnoj obali reke Save situacija takva da tu već postoje zgrade koje su maltene jedna do druge. Pa sada već i oni koji zagovaraju izgradnju novog mosta, što se postoje svakako sad već izvesnije, i ljudi koji se tome protive, da je ovde definitivno potreban most većeg kapaciteta, jer sadašnji most kako imamo i gradnju na drugoj obali definitivno više nije dovoljan, pogotovo kada znamo da se odustalo od ideje da se on proširuje. Znači, definitivno je ovde sad već, hteli da priznamo ili ne, novi most potreban, jer obim saobraćaja znamo i od ranije da je u ovom delu grada, to nije nikakva filozofija, to znamo i stručnjaci su govorili da odavno je potreban dodatni most, zato što se značajno u odnosu na prethodne decenije povećao obim saobraćaja, pre svega automobilskog. Tako da u suštini sadašnji most sa ovim kapacitetom više, nažalost, ne ispunjava te osnovne saobraćajne uslove kada reč o kapacitetu vozila. Evo, za sam kraj, šta ćemo od 1. novembra, kada se planira da ovde bude zatvoren saobraćaj, šta možemo da očekujemo onda u gradu? Pa, nadam se da su gradske službe toliko koordinisane sa svim onim što se trenutno dešava, da ovaj most neće biti, makar za tramvajski saobraćaj, zatvoren pre nego što se osposobi tramvajska pruga u Savskoj ulici, jer znamo da u Beogradu je jedini drugi most pre nekoliko godina koji ima tramvajske šine, most na Adi, i da će najverovatnije svakako tramvajske linije 9, 7 i 11 da budu prebačene tamo. E sad, pitanje je kako će drugi mostovi prihvatiti kolski autobuski saobraćaj kad se ovaj most skine, koliko god da on nije bio najprotočniji most, ali sve te automobile sa njega i autobuske linije, jeste da ih je bilo samo dve, treba da prihvate drugi mostovi, pre svega ovaj najbliži Brankov most. Dejane, hvala na kraćem razgovoru. Čuli smo Dejana Aleksića iz, odnosno sa portala e-Kapija. U najkraćem podsjetit ćemo, a to smo rekli, Majo, u najavi, protest najavljuje Združena inicijativa građana Most ostaje, i to baš na dan oslobođenja Beograda u Drugom svetskom ratu, a to je 20. oktobar. Taj događaj predviđen je za nedelju popodne u 5, odnosno u 17 časova. Uz poruku idemo dalje, most ostaje. Pratit ćemo šta će se događati. Ovo su, dakle, neke najnovije informacije, u stvari previše podsjećanje na priču o tome šta se sve planiralo da bude sa ovim mostom, a na nama stvarno ostaje da pogledamo šta će se zaista i dogoditi. Ponavljam, šta god ko mislio, ovaj most jeste deo prošlosti, deo, dakle, istorije našeg grada i Beograđana. Hvala ti, Veljko, na ovim informacijama i na ovom uključenju. Čuli ste našeg Veljka Pajovića. Čuli ste u najavi današnje emisije da je za 17 časova u Loznici zakazan protest ispred Skupštine grada. Za subotu su najavljene prve blokade na više mesta u Srbiji koje bi trebalo da traju sat vremena. Idemo u Loznicu, tamo je naša reporterka Žaklina Tatalović. Žaklina, da li se već okupljaju građani i šta je planirano na ovom protestu? Građani se polako već okupljaju ispred gradske uprave u Loznici. Evo, sad ćete domaći da vidite iza mene. Stigla je i bina koja će biti onako malo improvizovana. Dakle, oni koji planiraju da se obrate, obratit će se sa traktora. Tu su brojne televizijske ekipe, što iz zemlje, ali i iz inostranstva. Kao što smo do sad mogli da utvrdimo, tu je ekipa iz Slovačke, Italije, Nemačke, Australije. Očekuje se da se ovde okupe svi oni građani koji se protive iskopavanju litijuma u Gornjim Nedeljicama. Kako su nam u toku dana rekli meštani Gornjih Nedeljica i članovi udruženja Ne damo Jadar, iscrpljene su sve institucionalne borbe i sada se ponovo borba vraća na ulice kao
što je bilo u toku letnjih dana. Znači, očekuju se protesti i u drugim gradovima, očekuju se i blokade u subotu. Detaljnije ćemo saznati gde će oni biti i kako će sve to funkcionisati, verovatno u toku obraćanja ovde ispred gradske uprave u Loznici. A ono što se očekuje jeste i sutrašnja sednica grada Loznice, skupštinska sednica grada Loznice, koja nije danas najavljena i ti pozivi nisu upućeni, iako su, kako smo saznali, bili odštampani, tako da je ostalo nejasno da li će sutra uopšte biti te sednice, koja bi bila u suštini ključna za sve one dozvole koje je tražio Rio Tinto. Međutim, prema na sadašnjoj situaciji te sednice ujutru neće biti, ali ipak mi ćemo ostati u Loznici da i to proveravamo. Dakle, građani se polako okupljaju, a mi ćemo pratiti naravno ovaj protest. Ono što je cilj jeste da se nastavi borba protiv rudnika litijuma na ulicama i da ovo bude miran protest, kao što će biti, kako najavljuju organizatori, i mirne blokade. Žaklina, pre nego što se odjaviš, pitaću te još samo da li je primetno prisustvo policije. Najavljeno je da će učesnici ovog protesta biti snimani. Ono što ja mogu da vam kažem jeste da ima nekoliko policijskih vozila, međutim, zaista ima i dosta policije u civilu, što u okolnim kafićima, što direktno ovde na ovom platovu ispred gradske uprave u Loznici, tako da bez sumnje da će ovaj protest biti u potpunosti sniman, a kao što možemo da vidimo, tu su i brojne televizijske ekipe, tako da ne može baš nešto mnogo i da se propusti i da promakne. Hvala, Žaklina, za sada na ovim informacijama. Vidimo se nešto kasnije, posle 17 časova, kada je zvanično počinje protest. U Loznici je takođe i naš reporter Mladen Savatović. Mi ćemo prenositi govore. Ostanite uz nas, kratka pauza, pa nastavljamo. Demostat je danas predstavio kompletne rezultate istraživanja javnog mnjenja na temu odnosa građana prema litijumu, protestu, političkim strankama, pa i predsedniku Srbije. Programski direktor Zoran Panović i glavni istraživač, sociolog Srećko Mihajlović, bili su jasni. Mi smo tu dobili podatak da nepuna trećina građana ima pozitivan odnos prema protestima. I to je takođe naišlo na reakciju javnosti, ove političke javnosti, jer im jednima to izgleda malo, drugima to izgleda mnogo. Šta je tu u pitanju? Mi nismo tražili direktan odgovor na direktno pitanje da li ste vi za rudarenje litijuma ili ste protiv toga, već smo pitali za proteste, što je jedan viši nivo aktiviteta nego ovo izjašnjavanje da li ste za ili protiv. Da, u bilansu građani više su za demokratiju nego za autokratiju, da, ali kada pogledamo podelu, poverenje u predsednika Vučića je 48:35 nepoverenje. On ima tu više poverenja, ali kada pogledamo strukturu poverenja od njegovih pristalica, oni koji ga podržavaju, 61:24 je oni kojima je bliža autokratija nego demokratija. To pokazuje da zašto pristalice Vučića istovremeno prihvataju i njegov, na primer, antizapadni narativ ili njegovih saradnika, a istovremeno i prozapadni ili proevropski koji on sprovodi. Zato što nije bitno da li je zapadno ili antizapadno, bitna je autoritarnost. Naša gošća u dnevnoj analizi je psihološkinja Ana Mirković sa Instituta za digitalne komunikacije. Dobar dan, hvala najlepše što ste ovde. Dobar dan. Možemo da krenemo razgovor upravo od ovih podataka. Ovo je samo deo podataka koje je objavio Demostat. Ono što su rekli da je i rejting i vlasti i opozicije opao. Kako se vama to čini?
Pa meni se čini da je ljudima dovde svega i da su zbunjeni i da više ne znaju zaista ni kome da veruju, ni ko su ti autoriteti, ali ne u ovom autoritarnom smislu, nego zaista ljudi od kredibiliteta koji mogu da podele neke informacije, a da ljudi kažu da čekaj, saslušat ću ovog čoveka. Meni se čini da je to u ovom trenutku zaista jesu ljudi od struke. I, na primjer, ja sam gledala poslednje dva utiska nedelje i uživala sam kada imate nekog ko zaista sa puno integriteta i sa puno znanja prenosi neku informaciju. Ja bih voljela da u našem medijskom prostoru imamo više takvih osoba, ali pošto nažalost imamo mnogo više političara koji stalno negde plasiraju razne demagoške teme, kada imamo tu vrstu manipulacije i propagande sa svih nacionalnih praktično medija. Bila sam nekoliko dana van Beograda i u hotelu nisam imala mog kablovskog operatera, imala sam ovog drugog i bukvalno koji god kanal da okrene, to je jedno vrlo agresivno kreiranje kulta ličnosti predsednika, da vi zapravo ne možete da se otrgnete tom utisku i ja stvarno da vam kažem, posle sat vremena počnem da razmišljam, Bože, da li sa mnom i sa mojim kritičkim razmišljanjem nešto nije u redu, evo šta je ovaj čovek sada stvorio civilizaciju, univerzum, rešio sve probleme, dao nam sve što nikada nismo imali, a ja sam ona, kako da kažem, kritična građanka prema svakom sistemu. Tako da meni je žao svih tih ljudi. Naš indeks medijske pismenosti je, nažalost, na vrlo niskom nivou. Sve te tako agresivno plasirane poruke zbunjuju naše ljude i otuda kad su zbunjeni, onda su negde skloni da ne veruju nikom i ničemu. I nadam se da će posle ovoga uslediti neki reset, pa da će reći čekaj, ajde stani da vidimo, da proanaliziramo, da malo istražimo, pa da će na bazi toga da krenu da grade neke zdravije stavove građanske. Pomenuli ste baš predsednika, ovo istraživanje je pokazalo da građani su više za demokratiju nego za autokratiju, ali da je istovremeno predsednik Srbije Aleksandar Vučić ima podršku 48% ispitanika, dok 35% nema poverenja u predsednika. Mislite li zaista da je to samo zbog medija i načina na koji mediji, od kojih su veliki deo njih sa nacionalnom frekvencijom, izveštavaju u jednom pozitivnom smislu o radu i vlade i samog predsednika, ili jednostavno on ipak uliva neku vrstu poverenja građanima? Iskreno, ja moram da priznam da ja mnogo putujem i srećem mnogo ljudi različitih profila i moj subjektivni utisak je da jako mali broj ljudi veruje tom čoveku. S jedne strane, mi znamo da mediji kreiraju kulturu jednog društva, s druge strane, mi znamo da mi sada imamo 700.000 ljudi zaposlenih negde u državnom aparatu koji su svi, kako da kažem, marionete i moraju da odlaze, dolaze, posećuju, tapšu, viču, buču i sve ono što im je zadato tom poslovnom pozicijom, iako to negde zvanično u sistematizaciji ne stoji. Sa treće strane, veliki je strah. I ja mislim da se ljudi strašno boje i da izraze svoj stav. I čak i kada imamo to da je to na anonimna telefonska anketa, nije anonimno samim tim što neko posjeduje vaš broj telefona. I sve češće i meni, na primjer, ljudi u okruženju, a ja svoj, da kažem, građanski stav, to nije politički stav, ja nisam bila nikada članica niti jedne stranke, iznosim dosta slobodno, ali sve češće mi ljudi iz mog okruženja, uključujući i moju decu, govore, mama, možda ne bi trebalo da kažeš sve što misliš, znaš, čuli su neki drugari ili kako se ne bojiš za našu bezbednost. I sada, ako je tinejdžeru negde razvijena svest da ovo nije slobodno društvo i da mi ne živimo u trenutku u kom je poželjno da se iskaže nekakav drugačiji stav, ja uvek krećem tako iste neke konstruktivne pozicije. Hajde da svako kaže to što misli, pa će u šumu svega toga da se proizvede neka zdrava ideja. Ne, mi živimo u trenutku kada je apsolutno neprihvatljivo ljudima koji vode ovu državu da čuju bilo šta što nije u skladu sa onim što oni propagiraju i sa tim propagandističkim, da kažem, narativom. Tako da mislim da i u tim anketama ljudi nisu spremni da potpuno iskreno iskažu svoje uverenje. Ono što ja vidim na terenu, ali stvarno to sad nije, da ja kažem, eto ja živim pod nekim staklenim zvonom. To su na stotine ljudi koji su strašno nezadovoljni ovim društvom i koji vrlo često zaista identifikuju kao uzrok tog nezadovoljstva jednu osobu koja je ovo društvo ovako im i kreirala. Jer mi sada više nemamo uopšte ideju da neke institucije, neki parlament, neki ministri, neki premijer
rade svoju ulogu, odnosno vrše svoj zadatak zbog kog su postavljeni, mi znamo da sad neko povlači te konce sa vrha i da oni su zapravo samo trbuhozborci i govori se ono što jedna osoba želi da čuje ili što hoće da plasira u javnom. Pomenula sam i ove rezultate koje se tiču poverenja u opoziciju koje građani imaju, koje je takođe opalo. Oni to objašnjavaju upravo kako su se ponašali tokom izbornog procesa, tokom decembarskih izbora, nakon toga uoči junskih izbora. Pa kako vidite iz ugla komunikacije način na koji opozicioni političari komuniciraju generalno sa građanima? Dosta se stvari prenelo na društvene mreže, dosta se obraćaju sa konkretno društvene mreže X i možda da prokomentarišete evo, poslednju sednicu Skupštine gde smo imali jedan rečnik koji je zaista već duže vreme neprimeren toj ustanovi. Da. Meni se čini da bi opozicioni lideri morali mnogo više vremena da posveti direktnoj komunikaciji sa građanima, jer društvene mreže daju privid neke direktne komunikacije. Tačno je da svako može bilo šta da vas pita i može bilo šta da vam kaže, ali to uopšte nije isto kao kada se vi pojavite negde na terenu. I eto, na primjer, mene je obradovala činjenica da su bili u Nedeljicama i da su se videli sa seljanima iz Doline Jadra, jer je to bilo jako važno i ja ne mogu da se setim pre toga kada se to dešavalo. Čak i kada su neki predizborni skupovi, to je uvek u nekom pozorišnom ambijentu, u nekoj, kako da kažem, sali gde se tribina dešava. Vole bi da vidim da ti ljudi zaista žele da razumeju one ljude koji žive u Srbiji život kakav žive. Evo, jutro sam pročitala u Danasu da 1,3 miliona naših sugrađana živi na ivici siromaštva, gde je zapravo kao granica siromaštva definisana cifra od 63.000 dinara mesečno za četvoročlanu porodicu. To je ispod svakog dostojanstva. To nije siromaštvo. Ja ne znam kako četvoročlana porodica živi sa tim. Voljela bih da ti ljudi koji prezentuju opoziciju zaista dođu i razgovaraju sa tim ljudima i da čuju koji su njihovi problemi, sa čim se oni suočavaju i na kraju da negde malo čuju i taj aspekt straha koji ti ljudi svakodnevno žive, jer što je sredina manja, to je teže izraziti svoj stav. Sad smo rekli kako to izgleda ovde, pa postoji ta neka svest o tome. Sa druge strane, ja u svakoj vlasti, ja na primjer mogu da kažem da sam čak i od 2000. do 2003. iako se lično jako divim premijeru Zoranu Đinđiću, ja sam isto nekako zauzimala neki kritički stav, bila sam mala, pa nešto ja tu da vidim, pa da li je to baš tako. Nekako generalno važi mišljenje da su intelektualci skloni i tome da uvek kritikuju vlast. I mi smatramo da je važno da kritikom činiš te ljude koji vladaju u ime tvoje, ti si ih izabrao na bolji i lepši i konstruktivniji i važniji način. Tako da meni se mnogo stvari dopada, mnogo stvari mi se ne dopada. Naprimer, ja uglavnom poslanike vladajuće stranke, moram da kažem da ja to ne gledam na televiziji, ja to sve vidim na toj platformi X. Ja njih vidim kao provokatore, ljude koji nemaju nikakve kapacitete za komunikaciju, apsolutno ne poseduju nikakvu veštinu koja bi im omogućila empatiju sa drugim ljudima i nemaju toleranciju. I oni uopšte nemaju... Mislite da je to svesno ili nesvesno? Da vam kažem nešto. Kad pogledam te profile, čini mi se i da nije do kraja svesno, jer mnogi od njih nisu ni izgradili svoju svest do nivoa da bi mogli da prezentuju neku grupu građana. To su stvarno neke banalne teme. Pokazuju dosta kapaciteta ka zlobnom ponašanju, vređaju, omalovažavaju. Nekako ja to ne očekujem čak ni na nekom najranijem uzrastu kada se dete još uvek ne socijalizuje, ne usvoji neke društvene norme. Dakle, to nije, kako da kažem, etičko ponašanje, to nije zrelo ponašanje, to nije primereno ulozi koju obavljaju. A sa druge strane, parlament bi trebalo da služi kao mesto za dijalog, za razmenu teza, da to kao ajde da ja čujem šta misli neko drugi, pa to se naravno ne dešava. Tako da, mnogi predstavnici opozicije zaista govore stvari sa kojima se ja slažem i negde zastupaju moje mišljenje, ali vrlo često upadnu u vatru, u te neke otvorene konflikte i mislim da nemaju ni kapaciteta, jer vi morate baš mnogo, mnogo, mnogo da odete u regresiju u tom nekom civilizacijskom smislu da biste mogli da parirate jednom Jovanovu, Brnabićko ili ne znam sada, trudim se da ne zapamtim ta imena jer se bojim da mi zauzimaju mesto u memoriji, ja ne želim takve ljude. Dobro, sve vreme dok mi razgovaramo i naši gledalci imaju priliku da vide kako izgledaju ulice, odnosno ispred Skupštine grada Loznice, oko 17 časova bi jel trebalo uskoro da počne taj protest. Ono što je dovelo do tog sad protesta nakon onih tokom leta jeste upravo ova sednica o kojoj smo mi sada razgovarali. Kako vidite budućnost tih protesta?
Ja bih voljela da ti protesti opstanu i mi smo videli da ovaj sistem jedino može malo da povuče ručnu onda kada su ljudi na ulici. Sa druge strane, videli smo da je tokom leta to bio zaista jedan snažan pokret, ali ova vlast jako dobro zna da što duže ljudi ostaju na ulici, a sa manje efekata svoje aktivnosti na tim protestima, onda ljudi nekako počnu da razmišljaju pa dobro, ovo nije način, možda ne mogu ovako da promenim. Tako da ja uvek kad se nešto tako u vremenskom kontinuumu malo razvuče, imam strah da će to nešto nestati. Meni je jako žao što ja danas nisam u Loznici i nisam mogla zbog nekih profesionalnih obaveza. Mislim da je jako važno da podržimo svaki protest, jer mi prvi put protestujemo ne protiv neke ideologije, ne protiv nekog sistema, ne protiv sistema vrednosti koje su oni u društvu etablirali, nego mi protestujemo protiv razaranja sopstvene zemlje. Mi protestujemo za vazduh, za vodu, za zemlju. I mislim da je to jako važno. Ako ovo sada prođe, svi ljudi koje ja poznajem govore da će se iseliti i ja sam taj čovek, jer ja ne želim da moja deca boluju od karcinoma i ne želim da živim u tako devastiranoj zemlji. I nadam se da će ljudi samo osvestiti koliko ovo nije mene se ne tiče. Ovo se zaista svih nas tiče. Ja mogu da čujem da neki ljudi, na primjer, iz istočne Srbije kažu, ali to je od nas daleko. Ne, nije tačno, jer to je Jadar, pa Drina, pa Sava, pa Dunav, pa evo vam je istočna Srbija. Pa to je vazduh, on nema barijere, nije to u jednom sanduku. Dakle, jako je važno, a pogotovo što se govori da je ovo samo ulaz za različitih 40 rudnika koji bi trebali onako progresivno da se rašire po celoj zemlji i mi ćemo svi postati jedna rudarska kolonija. To nije zemlja u kakvoj želimo da živimo. Pogledaj kako izgleda Bor i Majdanpek. To se neće regenerisati. Znate, kad je bila korona, pa kao priroda se obnavlja. Tu nikad više neće iznići ni drvo, ni travka. Tu nikad više neće voda poteći da u njoj može da se rodi neki rak i riba. Dakle, to je trajno devastirano. I mene često potrese neki kvot na društvenim mrežama i činjenica da mi nikom nećemo biti slavni preci. I mislim da su ovi protesti jedan od načina da i mi, moja generacija, se potrudimo da makar u tom domenu budemo nečiji slavni preci i da obezbedimo naše deci da mogu da žive u ovoj zemlji. Marijana Petković iz udruženja Ne damo Jadar govorila je u oči protesta za naš program. Možemo da poslušamo šta je rekla. Nama ovde u Nedeljicama apsolutno ne treba ništa, sem da ode Rio Tinto. Kad ode Rio Tinto, onda možemo da vidimo i za taj gasovod, a pruga i put nam zaista nisu potrebni. Ko još pokušava da komunicira sa vama? Pa svi pokušavaju da komuniciraju sa nama. Mi apsolutno ne komuniciramo ni sa kim. Pokušavali su iz Srbijagasa, pokušavali su iz Srpske napredne stranke, odnosno ti sekretari i savjetnici predsjednika, tako da smo mi to sve lepo odbili. Ne interesuju nas više pregovori, razgovori. Jedna vlast koja kaže pa slaže, mi smo ljudi koji drže svoju reč i evo mi smo danas tu gde jesmo, a nadamo se da će oni zbog tog svojih lažljivih obećanja i promjena koje svaki dan, odnosno izmena koje koriste u manipulaciji, da će i oni uskoro izaći iz ove priče i iz našeg života. Pošto smo pričali o tome na koji način komunicira u Skupštini i vlast i opozicioni poslanici, moram da vas pitam koje je vaše mišljenje kako je vlast komunicirala na neki način sa onim građanima koji su izlazili tokom leta na proteste i koji su izražavali svoje nezadovoljstvo povodom najava da bi mogao da se pokrene projekat Jadar. Kako ste videli odgovor vlasti prema tim građanima? Na koji način su se ponašali? Oni su u skladu sa svojom prirodom uvek jako agresivni i užasno netrpeljivi prema svemu što ne zastupa negde njihove interese. Čak ne mogu da kažem ni stavove, jer mi bar u ovoj temi vidimo da oni nemaju stav. Oni su bili za to, bit će Rio Tinto, pa su onda rekli nema, obustavljamo sve, neće biti sasvim u redu, pa onda opet će biti, pa je onda predsjednik otišao tamo da se bukvalno kao da je imao izvesnu dozu amnezije. On se nije mogao ni da se seti zašto je on za Rio Tinto i čak je stajao na stranu naroda, jer je to ta manipulacija da bi zapravo
zapravo oni to javno mnjenje koje je takvo kakvo jeste, mi znamo da većina ljudi zaista ne podržava to rudarenje u Srbiji. To je sada Rio Tinto, ali to može da bude na desetine različitih eksploatatora. I unose strašno veliku konfuziju i nemaju jasno definisan stav prema tome i onda još dodatno zbunjuju javno mnjenje. Mislim da je njima jako veliki problem to što i građani ne podržavaju. To još dodatno budi tu agresiju koju oni osjećaju prema narodu. Baš jutro sam videla na platformi X ponovo to gostovanje u toj Pink emisiji koja je plagijat Utiska nedelje, da je premijerka nešto govorila o tome kako... predsjednica Skupštine. Da, ona je govorila o tome kako svi ljudi su oduševljeni, kako smo mi prebogata zemlja litijumom, a ona ne može da objasni da je kod nas. I sada dok je tražila pravi termin za ljude koji se bune, da su protiv, voditeljka je rekla plemenska zajednica. Dakle, ona naziva plemenskom zajednicom sve ljude koji se bore za svoje zemljište, sve ljude koji se bore za zdrav vazduh i meni je to nekako baš dotaklo dušu. Ne želim da nas tretiraju tako, a tretiraju nas tako i sve što govore zapravo pokazuje da oni misle, da mi koji ne mislimo kao oni, da smo mi plemenska zajednica. Ja sam toliko sigurna u svoju ljubav prema ovoj zemlji, u svoju čistotu stava i namere prema mojoj zemlji, da sve što ja radim je samo čista ljubav prema Srbiji. Sve što oni rade je apsolutno čist interes i to je moj problem. I voljela bih da se to jasnije komunicira od svih nas koji stvarno sada vodimo, zbog toga što volimo Srbiju, jednu jako važnu borbu za ovu zemlju. Pomenuli ste predsjednicu Skupštine, Anu Brnabić, ona je jutros gostovala na televiziji Pink, ponovila je da, kako kaže, Šolakovi mediji, protesti opozicije, angažovanje Šolakovih medija se koriste da bi se otela država. Dakle, to je ono što je govorila u emisiji koju ste već pomenuli. Dakle, pokušavaju medije da stave kao neko ko organizuje, odnosno ko utiče na ove proteste. S druge strane, za ljude upravo koje ste vi pomenuli, one koji žive u dolini Jadra i ekološke aktiviste, ona smatra da oni to zapravo nisu, da je zapravo cilj sve vreme da se sruši Aleksandar Vučić. Da li je to, ako građani jedne zemlje pokažu, a to je njihovo pravo, pokažu nezadovoljstvo na ulicama, da li je to svrstavanje građana u neke redove, da su to oni građani drugog reda, dakle oni koji se ne slažu sa nečim što vlada želi, da su to građani drugog reda? Da, ili plemenska zajednica, kao što su vas krstili sada već u nedelju. Jeste, i to je jako veliki problem, jer vi kad želite demokratiju, vi želite te disonantne tonove, vi želite različite ljude sa različitim stavovima i svako od njih na svom nivou doprinosi nekom progresu društva. Mi ne želimo jednoumlje. Ovo što oni žele, to je jednoumlje. I mi to kod njih i vidimo. Dakle, ne postoji ni jedan javni nastup bilo koga od njih, a da se zbog ne znam čega ne zahvali predsjedniku. Meni je to, na primjer, to je mojoj duši neprihvatljivo. I to sada dolazi dotle, ja to vidim na društvenim mrežama, pošto je to neki javni prostor koji je svakom od nas dao mogućnost da nešto pričamo, da neki obični random ljudi koji nikad nisu bili ni u kakvoj političkoj partiji zahvaljuju se, ne znam, zato što primaju posthumna priznanja roditelja i zahvaljuju se predsjedniku Vučiću. Gospode, kako smo došli dotle? I ja, kad se ova istraživanja ovakva pojave i kad naš narod kaže mi smo za demokratiju tako većinski, ja zaista želim da verujem. Ja stvarno i verujem da mi većinski nismo za autokratiju, da mi većinski nismo za ovaj režim. Jer da narod jeste većinski za ovaj režim, ja sam tu malo dosadno stalno ponavljam, onda ne bi bilo izbornog inženjeringa. Prosto bi se samo objavio datum izbora i izađe ta većina i izglasa tu neku snagu za koju misli da će voditi ovu zemlju dobro. Ali toga nema. I posljedica toga su ovakvi neuslovni izbori, dovoženje, prevoženje, pretumbavanje tih mučenih ljudi odavde ka tamo. I to što meni, na primjer, najviše smeta, to je zapravo što taj narativ koji oni imaju zaista vređa inteligenciju prosječnog građanina, zato što nas stvarno stavljaju taj folder plemenske zajednice, a mislim da mi to nikako nismo, mislim da mi jesmo nešto što društvo treba da iskoristi da bude bolje. I da vam kažem, ja njih stvarno ni ne slušam. Ja sam, Goran Marković, reditelj, je pričao o tome da je došao do tog nivoa ličnog razvoja, da kad sedi u pozorišnoj sali i uđe ta, da kažem, nova elita, on ustane i ode kući jer ne može više da diše isti vazduh sa njima. Ja ne gledam te medije, ali sam više puta iznoseći svoj građanski stav
bila negde prozivana u tabloidima da sam Šolakovka. Ja veze nemam, ja nikad nisam ni radila na toj televiziji, ne poznajem čoveka. Dakle, oni imaju te neke, kako da kažem, verbalne konstrukcije koje dobro komuniciraju sa tim nekim potlačenim njihovim ljudima i kao i svaka stereotipizacija, ja sam vam malo čas rekla, medijska nepismenost podrazumeva da ste jako skloni stereotipima i predrasudama. I to je klasična stereotipizacija. Svi koji ne misle kao mi su neprijatelji ove države i stavit ćemo ih u stereotipni folder Šolakovci i to je ljudima onda jasno. To je naravno apsolutno neprihvatljivo u bilo kojoj zemlji u Evropi u 21. veku i ja na to ne pristajem. Sada ću vas pitati kao psihološkinju, kako gledate na to da protesti koji su se odvijali recimo poslednjih godina nisu doneli rezultate kakve su građani želeli, na kraju su ugušeni, na kraju su građani u nekim situacijama rasterani, izlazila je policija, hapšeni su aktivisti. Da li mislite da je svaka nada u građanima koji žele protiv bilo čega, da li je to u ovom slučaju litijum ili jednostavno da institucije ih zaštite, da li je ta nada negde potpuno nestala? To je često pričamo od protesta do protesta da jedna vlada apatija, ako iz dana u dan dobijemo odgovor da neke stvari koje su nepravedne, da to mora tako. Kako, evo možda i vi na ličnom primjeru, kako se vi snalazite u sadašnjosti, u stvarnosti? Ma ja sam ona nezaustavljiva građanka. Ja čak i kad pomislim da stvarno nema nikakve perspektive, što sve češće moram da priznam da pomislim, ja ne odustajem. Ja idem na svaki protest koji je protiv ovog sistema zato što mislim da je to moja građanska uloga i da ja to moram da uradim. I što bi rekli moji drugari iz lokalnog fronta, ja verujem da mora borba. Jer ja ako prestanem da se borim na ličnom nivou, ja onda zaista ne vidim vrhu mog obitavanja na ovoj planeti. Ja moram da se borim, ja se borim za svoju decu, ja se borim za svoju zemlju u najlepšem smislu. Jer ja nikada ništa njoj, nažalno, nisam učinila kao što oni kradu, kao što oni otimaju, kao što oni ruše, kao što oni zapravo rade direktno protiv svog naroda. Meni je jako žao što oni imaju medije da govore da su oni patriote, a da smo mi izdajnici, ali sve, uvek je pitanje šta kaže, ko kaže, a ne šta kaže. Ako oni to kažu, ako oni kažu da sam ja izdajnik, ja to čak vidim i kao neku, kako da kažem, kao kompliment. Eto, a sa tim protestima sve što tako dugo traje, a ne dostiže nekakav cilj, vrlo lako može da bude percipirano kao neka nesuvisla radnja, kao neka besmislena radnja i onda neki ljudi tako počinju da odustaju. Ja mislim da mi ne smemo da odustanemo. A čiju odgovornost vidite kada kažete nesuvisla radnja? Da li vidite odgovornost u opoziciji koja je ranije vodila te proteste? Pa da vam kažem, u bilo kojoj drugoj... Pa ja mislim da nedostaje pravi lider, ja moram da kažem, da nedostaje ta liderska pozicija, ali ne mislim vođa, jer vođa je sa druge strane, ne mislim šef ili ne mislim tako neki direktor univerzuma kako oni zapravo propagiraju izgradnjem tog kulta ličnosti, ali neko ko će mnogo bolje osetiti momentum, osetiti ljude, napraviti pravu meru, lepše definisati frekvencu, bolje definisati ciljeve, jer, kažem, ja sam ona nepokolebiva, pa opet se pitam kao pa Bože, zašto opet idemo istom trasom 500 km, nema nikakvog smisla. Moralo bi da to bude mnogo fokusiranije, mnogo strateški i definisano, da znamo tačno šta su ciljevi. S druge strane, da vam kažem, da vi imate tromesečni protest sa nekoliko desetina hiljada građana koji se bore protiv nasilja. Šta tu ima loše po sistemu? Bore se protiv nasilja. Dakle, ne postoji nijedan sistem koji želi da vodi nasilno društvo. Trebalo bi i oni da podrže, kaže, evo i mi smo protiv nasilja, ukinućemo tu televiziju nesrećnu koja propagira najviše nasilje, ukinućemo te reality programe. E, a kada imate takve nedogovorljive ljude koji koriste sve mehanizme i poluge vlasti, i policiju, i vojsku, i navijačke grupe, i sve ono što ide uz njih, mi nemamo baš neke šanse. I sada, mi kao građani koji smo najviše orijentisani ka Evropi, to su ovi građani koji su protiv ovog sistema, ali to ni Evropska unija, ni druge strane države danas ne haju baš za to, nekako im je važnije da on izvrši svoje zadatke. Ja se često tako nadam potajno da će ta Evropa, da će neki viši autoritet reći nemojte građanska prava, medijske slobode, sloboda govora, ajde da se nešto desi. A imate li utisak da su sve tiše i tiše poruke koje dolaze upravo od zvaničnika Evropske unije? Pa jesu, zato što
izgleda da živimo u trenutku kada slične figure su zauzele pozicije širom sveta, ne samo u Evropi, da to prosto nekom negativnom selekcijom se došlo dotle da je i predsjednik Francuske i čovjek iz Nemačke i što gledamo da se dešava u Velikoj Britaniji, u zemljama okruženja, to su manje više neki ljudi za koje ja isto ne bih voljela da vode moju zemlju. Ali tako nekako su došli ti isti profili i oni su dosta interesno povezani. Vratit ćemo se ovom razgovoru i u nastavku ću razgovarati sa vama, ali idemo do Loznice, do našeg reportera Mladena Savatovića. Mladene, sad je 17 časova i 14 minuta. Da li su se ljudi okupili, znali se ko će se obratiti građanima na ovom protestu i koji su tvoji utisci? Okupljaju se još uvek građani ovde u centru Loznice, kao što možeš da vidiš da ovde svuda oko mene su građani. Tu su takođe i predstavnici opozicije, Ekološkog ustanka, Zeleno-levog fronta i drugih opozicionih stranaka, Narodni pokret Srbije. Svi su oni došli ovde na poziv stanovnika Gornjih Nedeljica i okoline Loznice da iskažu protest zbog najavljenog otvaranja rudnika litijuma, ali i da upozore nadležne na to na šta su spremni. Ukoliko se njihovi zahtjevi ne ispune, strahuju oni svi koji su se ovde okupili da bi na sutrašnjoj sednici Skupštine grada mogao da se usvoji prostorni plan, međutim, još uvek za posebne namene za otvaranje rudnika litijuma, međutim, ta sednica nije zakazana. Ono što je zakonski rok jeste 24 sata ranije da se ona zakaže, međutim, tog zakazivanja još uvek nema, ali su se okupili svi ovde svejedno. Uprkos tome, ono što ćemo čuti od govornika koji budu bili na improvizovanoj bini na traktorskoj prikolici, to je kakve planove imaju za subotu, za kada su najavljene blokade. Meštani Gornjih Nedeljica kažu oni će blokirati Gornje Nedeljice, a pozvali su građane drugih mesta u Srbiji da i oni isto učine u svojim mestima odakle dolaze. Za sada još uvek spisak govornika, to je red govornika koji će govoriti, nemam, pretpostavljam da će to biti Zlatko Kokanović, Nebojša Petković i ostali meštani Gornjih Nedeljica, kao i drugi članovi Saveza ekoloških organizacija Srbije. SEOS, da podsjetim, organizuje ovaj protest u saradnji sa meštanjima Gornjih Nedeljica. 17 sati jeste prošlo, ali kažu svakog minuta trebalo bi da počnu govori sa ove improvizovane bine, koju ste mogli da vidite u jednom od prethodnih uključenja kada se uključivala koleginica Žaklina Tatalović. Hvala ti, Mladene, vratit ćemo se tebi i Žaklini, naravno prenosu govora. Nastavljam razgovor sa Anom Mirković, psihološkinjom. Evo možda kakvi su vaši utisci sa ovog protesta? U pozadini možemo da primetimo muziku Đorđe Balašević. Najčešće je to EKV. Da, ne može samo da se uđe, da se ruši tuđe. To me podsjetilo na tweet Tibora Jone. On je pre par godina napisao: vaša kuća je vaša kuća samo zato što još niko od njih nije bacio oko na nju. I meni je to tad bilo duhovito, pošto je on stvarno vanredno duhovit čovek, ali ništa više nije smešno, jer mi gledamo sada kako ljudi moraju da napuštaju svoje domove samo zato što je neka kompanija strana bacila oko na nju, iako svi ekonomski proračuni i svi naučnici govore zapravo i o ekološkoj katastrofi koja može da usledi i ni o kakvoj dobiti koja je po sredi. Tako da zaista je zastrašujuće. Na koji način vidite poruke upravo tih ljudi iz Doline Jadra? Već smo čuli Marijanu Petković, tu je također njen suprug Nebojša Petković, Zlatko Kokanović. To su ljudi koji žive tamo, rade tamo. To su ljudi iz naroda, to se tako kaže. Kako vidite da su takvi ljudi uspeli da nekako izgrade poverenje kod građana i da upravo, ja verujem da su oni bili ti koji su tim svojim poverenjem, odnosno zaslužili poverenje tim svojim nastupima koji su tako ljudski i izveli te ljude na ulice. Da li tu prepoznajemo neki potencijal? Pa da, zato što se oni najiskrenije bore za ono što im je najvažnije u životu, a to je da ostanu na svojoj dedovini i da to zapravo što su nasledili moraju čak i svojim životima da brane, jer svi oni žele svojoj deci da ostave ta imanja. I meni mnogo bude žao kada njih diskvalifikuju predstavnici vlasti i govore najružnije stvari o njima, a ljudi samo brane kuću i okućnicu i grobove svojih preminulih. I mislim, umjesto da oni stvarno budu, ne znam, heroji, zato što pokazuju koliko je važno da se odbrane. Da vam kažem, dosta je specifičnosti vezano za tu zapadnu Srbiju. Naprimjer, meni je bilo jako čudno kad sam bila kod prijatelja i obilazila
to obalu Drine, što oni u svojim dvorištima sahranjuju svoje pretke. I to tako ima i neku dozu morbidnosti. Bilo mi je jako čudno, prolazite pored živih kuća, iz dimnjaka izlazi dim, a grobovi su u dvorištu. I onda su mi lokalci tamo objasnili da je to zbog toga što kad sahraniš nekog dragog u dvorištu, to dvorište se ne može više otuđiti, jer neko neće da kupuje tuđe grobove i to vas nekako čini još vezanijim za tu zemlju. I kad pogledate, to traje znači generacijama unazad i vi sad hoćete nekom takvom koji je spreman da gleda grob svog pretka kroz prozor, da bi ta zemlja ostala u porodičnom vlasništvu, da sve to nestane, da se sve to izmesti zarad neke korporacije koja našoj zemlji fakat neće doneti ništa. I ja se stvarno nadam, mislim, znamo svi da ničija nije gorela do zore, da će u nekom trenutku kada ova nesreća i ovo strašno zlo koje je zadesilo našu Srbiju, a to je da ona bude osakaćena od ljudi koji su naše nacije, koji su predstavnici našeg naroda mnogo više nego u nekim ratovima, da će se otkriti šta je to bila tolika motivacija da poželiš da na stotine ljudi iseliš sa svojih ognjišta da bi iskopao taj rudnik koji u tvojoj zemlji neće doneti ništa, a sa druge strane će uništiti vodu, sigurno uništiti zemlju, definitivno uništiti vazduh. Kakva je to motivacija? Šta je to što ove ljude zapravo negde motiviše da ovo rade sopstvenom narodu? Kada se najavljuju protesti, uvek se u ljudima na neki način rodi nada, onim ljudima koji se bore protiv nečega na ulici. Mi smo danas pitali politikologa Bobana Stojanovića, koji smatra da ni ovaj protest danas, ni najavljene blokade u subotu neće mnogo toga promeniti, da to ne treba prikazivati kao dan D, kako neki to nazivaju, i takođe je rekao da postoji mogućnost da se iz ovog izrode neki novi parlamentarni izbori. Poslušat ćemo njegovu izjavu, pa nastavljamo. Ovo jeste tema koja po brojkama ne ide u prilog vlasti. Ja ne kažem da se te brojke ljudi koji su protiv iskopavanja litijuma automatski transponuju na opozicione partije. Čak mislim da se tu nisu desila velika previranja, odnosno pomeranja. Ali nisam siguran da bi Aleksandar Vučić želeo da uđe u izbore na nivou cele Republike u vezi sa tim, ali ovo u Loznici, vrlo verovatno su tamo rađene istraživanja javnog mnjenja, da ljudi, iako su protiv ove priče, opet bi glasali za Srpsku naprednu stranku, a naravno da bi ti izbori u Loznici bili apsolutno nacionalizovani, sa nacionalnim temama i čak, verujem, u dobrom delu skrajnuti, makar što se tiče vlasti, te priče o rudarenju litijuma, već da bi prešli na ono čuvenu njihovu priču o rastu bruto domaćih proizvoda, skoku u budućnosti i tako dalje. Iskreno ne verujem za parlamentarne izbore, ali ovo me iskreno ne bi iznenadilo da se negde pomeri fokus i opet da se cela ova priča oko litijuma prebaci u dvorište opozicije, da se tu stvore velika očekivanja, a da s obzirom na sve što se dešavalo prethodnih 7-8 meseci, da se možda i napravi jedna vrsta jaza između aktivista, građana koji su protiv iskopavanja litijuma i opozicije. Ana, na koji način vi gledate ono što misli gospodin Stojanović, a to je da postoji mogućnost da dođe do izbora s obzirom na ono kakvi su ti izbori bili u decembru i u junu ovoj godini? Pa ja bih se radovala nekim novim izborima da su to izbori, ali to stvarno nisu izbori. Mi ništa ne biramo tu. Mislim, mi se igramo nekih izbora sada nakon svih ovih ciklusa lažnih izbora, pokradenih izbora, kako se to kaže, inženjerski projektovanih izbora. Ja ne znam čemu nam ti izbori služe. Mislim, to zaista ničemu ne služi. Ja sam prvo bila jako očajna što to tako izgleda, onda pratila na društvenim mrežama, onda se sekirala, onda slušala priče poznanika, a onda sam se na ovim poslednjim lokalnim izborima prijavila da budem posmatrač CRTE, jer sam htjela da se uverim, da vidim kako to izgleda, i htjela sam da eto u tom mora borba poduhvatu ja uradim sve što ja mogu da se ne dese te krađe. Ma to je prosto nemoguće, to je jedna razrađena mašinerija, to dovoženje, odvoženje ljudi, ti igrokazi izbora, tako da
ja stvarno ne znam šta je način. Idealno bi bilo da vi sa druge strane imate ljude koji imaju minimum neke etike i neke, da kažem, političke odgovornosti i da kažu dajte ljudi, pa od 2018. traju oni izbori kada je jedan opozicioni lider prebijen pa mu je krvarila glava, a krvave košulje su bile simbol tih izbora i to je sada već 6 godina. Ja da mene neki građani prozivaju 6 godina da ne odgovaram na potrebe tog građanskog društva, ja bih stvarno rekla povlačim se, neću više, ne znam to da radim, pa nije sramota ne znati. Ali ovo je insistiranje za ostanak na vlasti po svaku cenu i izbori kako danas izgledaju, a mi znamo da oni raspisuju izbore tek onda kad su potpuno sigurni da će te izbore i dobiti, ne znam. I iskreno da vam kažem, ja uvek izađem i glasam jer ne želim da svojim neglasanjem doprinosim stanju u zemlji kakvo jeste, ali ja u izbore ne verujem jer mislim da ništa ne biram. Hvala vam za sada. Idemo na kratak predah pa se vraćamo i čekamo obraćanja iz Loznice. Idemo sada slikom uživo u Loznicu. Tamo u ovim trenucima počinje protest na koji su pozvali ekološko udruženje SEOS i Ne damo Jadar. Da 2/3 naši sugrađani. I ja sam izuzetno ponosna i znam da kad bude došlo ono što će sigurno doći je to da ćemo mi zajedno u onim nedeljicama provoditi svoje vreme. I ja još nešto moram da kažem, da danas vidim svoje đake i da sam ja danas najponosnija na svetu. I deco, ovo je sve zbog vas. Naše je prošlo, vaše dolazi. Morate imati zemlju, vodu i vazduh. I morate imati svoj koren i poreklo. Hvala, vidim da je zaista dosta ljudi, da su svi došli svojom voljom. I danas, ovde, na ovom mestu, nećemo mnogo govoriti, ali ono što je bitno je da znate da se na svim frontovima danas negde bore. Danas se bore aktivisti u Briselu, u Evropskom parlamentu i pišu i pričaju kako se živi u Srbiji u kojoj nema demokratije, u kojoj nemaš pravo da kažeš da ne želiš rudnik, da ne postoje pare kojima mogu da te kupe. Zato vas ljagaju, provlače kroz njihove tabloidne medije, a naše pare oni jedu, ulažu u sopstvene vile da bi bili još bahatiji, još bezobrazniji. Samo nisu shvatili gde su došli. Ja ovu priliku koristim da pozdravim sva ekološka udruženja koja su danas ovde došla i pre svega našu braću preko Drine koji imaju istu muku kao mi. Danas su s nama i čuvari Ozrena. Jer to je dokaz da nesreće ujedinjuju ljude. Videli ste Jablanicu, videli ste šta se desi kad čovek pređe granicu koju ne sme da pređe. Prekopali su sve. Posekli su sve što su mogli da poseku i onda se desilo to što se desilo. Da se nama ne bi desilo, mi ovo nećemo dati i nećemo stati, jer ovo je dugoročna borba, to smo vam uvek govorili. Želim da pozdravim kompletne opozicione poslanike koje ste gledali prošle nedelje u Skupštini. Ti ljudi su zajedno branili interese jednog naroda jer su za to birani od ovog naroda. I hvala im na tome i ovo je tek početak svega onoga što će se dešavati institucionalno, ako možemo da kažemo da je Skupština jedna institucija koja je za ovaj narod važna.
i želim da pozdravim sve novinarske ekipe, strane medije kojih je danas ovde preko 10, i ovo nije više samo naša priča, ovo je priča koja ide kroz celu Evropu. Shvatili su svi da su nas planirali da budemo ogled. Ako preživimo, kopaće litijum svugde, ali mi to nećemo. Mi preživljavamo pakao ovde decenijama, zato što su oni bahati, zato što su bezočni, zato što su gladni, oni više ne znaju šta će od tog novca. A pogledajte gde smo mi, obični ljudi na ulici. E pa, kad ne rade institucije kao što je ova ovde, kad ne rade tužilaštva, inspektori, onda ljudi jedino što možemo je ovo. Ulica, i što bi rekao Dragan Simović, da ljuljamo tu velju krušku dok već jednom ne otpadne. U ime nas Jadrana i Ne damo Jadar, sad će vam se obratiti Zlatko Kokanović. I ja ću samo reći jednu rečenicu koja opisuje Zlatka. Otac petoro dece, vlasnik onoga što treba Rio Tintu, on i njegov brat imaju 4,5 hektara u zoni rudnika i ne daju ni za kakve pare. Oteće, pokušaće da otmu. Hoćete li im dozvoliti da nam otmu zemlju? Zlaja, izvoli. Pomoz Bog, braćo i sestre! Drago mi je što smo se okupili u ovolikom broju. Kao što je Marijana rekla, mnogi se brinu koliko će nas biti danas ovde. A ja ću se osvrnuti na ovu našu kuću, koja već 3 meseca nema domaćina u njoj. I neće da nam kažu šta je sa njim. Je li bolestan? Je li dao ostavku? Je li ucenjen da vrati pare što je uzeo? Šta se dešava sa tim čovekom koji nam je doveo Rio Tinto pre 20 godina u Loznicu? Ili je ostalo u njemu trunke savesti pa neće da potpiše prostorni plan koji treba da se izglasa? Još 8 dana brojimo do 23. oktobra. Tada im ističe 90 dana od zadnje sednice. Ako do tad ne zakažu sednicu, mora ići u prinudnu upravu. A očigledno da im se žuri sa tim prostornim planom. I sada pozivam sve odbornike, a pogotovo se obraćam odbornicima vlasti. Ima li u vama trunke časti i savesti? Kada dođe taj dan, o njemu će pisati istorija, ali može da piše i pohvalno, a možete da budete upisani u knjigu kao izdajnici Srbije. Prostorni plan grada Loznice je polazna tačka za sve i bez toga kompanija ne može ništa da uradi. Upamtite to! I mi čekamo tu sednicu. I ne smemo dozvoliti
da izglasaju taj sramni plan? Da li odbornici koji budu digli ruku za taj prostorni plan imaju komšije, prijatelje? Da li oni planiraju da žive u Loznici? Da li su vam dali pare da možete da se odselite? Pa morate nas gledati u oči, morate ići ovim ulicama. Nema policije dovoljno da vas brani na ulici kada vas ljudi budu pljuvali i ko zna šta vam budu govorili. Hoćemo li bi svi biti spremni kada ta sednica se bude zakazala da ponovo se okupimo ovde? Hoćete li doći? Jeste li čuli, odbornici koji budete donosili odluke? Čekamo vas koji god dan budete zakazali sednicu i spremni smo na mobilizaciju i spremni smo na vežbu da možemo da se okupimo za pola sata. Jesmo spremni da budemo za pola sata Lozničani ovde? Marijana će vam dalje do kraja reći naredne korake. Uglavnom, za sednicu moramo biti svi spremni, jer potpisivanjem tog prostornog plana je potpisivanje kapitulacije države. I mi to nećemo dozvoliti, jer mi smo potomci onih koji su otišli preko Albanije u krv i vratili se peške trčećim korakom da brane Srbiju. Ima u nama njihove krvi i branit ćemo se svim dozvoljenim i nedozvoljenim sredstvima i nećemo ničije, samo ne damo svoje. I svi vi na vlasti ćete biti odgovorni šta se bude dešavalo u narodnom periodu. Hvala vam. Kažu da ćemo biti bogatiji za 2,6 evra ako krenu da kopaju. Ne treba nam, naravno da nam ne treba ni da je 26.000 evra. Zato što pričati kako pričaju i braniti kako oni brane, videli ste kako brane multinacionalnu kompaniju koja nosi profit iz ove zemlje 95%. Zamislite samo kako oni brane ovi s vrha vlasti. Ja vas molim, samo se raziđite kroz sredinu da bi mogla hitna pomoć. Razići će se, mi smo normalni ljudi. Novinaru je pozlilo.
Dakle, pratite protest uživo iz Loznice. Snimatelju, ja mislim ako možemo samo malo strpljenja, fotografu, evo, Luka. U ovom trenutku, koliko možemo da vidimo, došla je hitna pomoć, kako je upravo rekla i Marijana Petković iz udruženja Ne damo Jadar. Jednom od novinara, odnosno fotoreporteru, je pozilo, pa je hitna pomoć došla na lice mesta. Sve vreme, dakle, prenosimo uživo sliku iz Loznice. U toku je obraćanje Marijane Petković iz udruženja Ne damo Jadar, koja je sada prekinula da govori s obzirom na to da je došla hitna pomoć koja treba da uputi lekarsku pomoć fotoreporteru kome je pozvelo. Samo malo se razmaknite sad. U pitanju je Srđan, fotoreporter koji je operisao kuk i bit će sve u redu. Ima Loznica sjajnog ortopeda, tako da će to sve biti kako treba. I bravo za hitnu i medicinsku pomoć i za sve vas. Zdravlje je ono što se ne može ni platiti ni kupiti. I ono ne može da vredi u novcu. I zato mi gore u Gornjim Nedeljicama znamo da interes drugih ljudi ne potpada pod interes Rio Tinta. I zato Nedeljice ne daju rudnik. I zapamtite, fali im još 64% su kupili, ostatak ne mogu da kupe, ne da narod zemlju za rudnik. Zato kažem, ne znate šta rade. Razvlače na sve strane, pokušavaju da izvrše pritisak, ali oni ne znaju od kakvog smo mi korena i od kakvog smo kamena. Onda, kada bude bio opšti interes, a to je voda, prodavaćemo vodu i bit ćemo najbogatiji. I mi smo izabrali vodu, a ne litijum i njihove glupe milione koji su bedni. Mačva je s nama rame uz rame i Mačva ni znaju šta će se desiti ako gore zakopaju. Zato će vam se danas obratiti poljoprivrednik iz udruženja Mačva nije na prodaju, Milan Pajić, koga ste mogli da vidite i na razgovorima sa vladom. Dobro večer, Loznico. Pomaže Bog, braće i sestre. Evo ovako, predstavljaju se, ja sam inače Milan Pajić,
seljak iz Badojnaca, kako to ja kažem. Inače, mi u opštini Bogatić u Mačvi imamo, da kažem, borimo se preko ovih naših organizacija Mačva za pobeda za Mačvu, malo se zbunija, i udruženje naše Majakom. Svesni smo, svi znate šta nam rade. Traže nešto od nas da prodamo, jedino nešto što je vredno, nešto što ne može da se kupi za novac. Ništa se ne može kupiti za te pare. I mi to nećemo prodati. Svedoci ste ove, da kažem, nakaradne vlasti, gdje nas prodaju. Nije nama Rio Tinto problem. Problem su nam oni koji hoće da nas prodaju. Nadam se da su ljudi nešto shvatili. Drago mi je večeras što vas vidimo ovde u velikom broju. Hvala vam svima koji ste došli zbog vas, a i zbog onih koji sede kući, koji se kriju i misle da ćete vi završiti za njih. Ja ću vam poručiti svima da Mačva nije na prodaju. I da nećete nikad kopati. Možete kopati samo preko nas. Što se tiče mene i ljudi koji ja zastupam, da vam iskreno kažem, ja im ne verujem više ništa. Ja sam učestvovao u dosta pregovora, nije u dosta, u svim pregovorima koji su imali poljoprivrednici. Sve pregovore koji su bili, oni su nas izlagali. Na sve moguće načine. I potpisani i nepotpisani. Uspeli su da uđu u sve strukture. Neka udruženja, da li da ih potkupe, da li da ih zastraše, da presreću ljude, bija radi ono što ne bi trebalo da radi. Onaj naš kuvar pravi palačinke. Ja sam se nadao da će on večeras doći ovde pa da vas poslužimo palačincima. Ali izgleda da je bila potražnja velika, pa je naš ministar trgovine prodao sva jaja, nema više. Ne znam šta da vam kažem više, ne bi mnogo zadržavao, nisam vam ja neki govornik, ja sam više za onaj praktičan deo. Što se tiče mene i mojih Mačvana, mi smo tu i uvek ćemo biti tu. Ostalo je, ljudi, na vama. Ovo što se pokaže da smo danas, što kaže, bit ćemo do veka. I kako budemo postupali, tako će nam biti. Svima vama koji ste došli, od Boga vam zdravlje, hvala vam i živela Srbija, do pobede! A da Jadar ne ide bez Rađevine, jedno uz drugo mora zajedno i mora da se brinemo jedni za druge. Danas će vam iz Rađevine Slobodan, čuveni Liksi, sa onim transparentom koji je obišao i zavlake celu Srbiju i Evropu, obratiti vam se i reći šta se dešava u Rađevini i kako ćemo se braniti. Zdravo, ljudi, a to zdravo vam je, to jest nam je u ovom trenutku možda i najpotrebnije. Ja sam Slobodan Stanimirović Liksi iz Zavlake, kome zna,
a ko me ne zna upoznaće me, posebno zlotvori Srbije. Volim da se obraćam glasno, jasno, časno. Volim da se obraćam i pesnički, retorički i kažem zlotvori, za sve što radite po Srbiji dobit ćete po zasluzi. Ja nisam stručnjak u rudarstvu. Većina vas ovde isto to nije. Nisam učen i obučen iz te oblasti. I sve, u sve ovo ne bih ni ulazio da rudarstvo nije ušlo u oblast koja se zove moj život i moj opstanak na planeti Zemlji. Nisam ga tražio, ušlo je i došlo je. Da je došlo kao što dolaze mnoge dobronamerne stvari, verovatno nija ne bih imao ništa protiv. Ali kako je došlo, otišlo, ne vratilo se. Znam šta je korektnost u životu, doslednost, šta je poštenje, šta je istina. Da je trenutni vršilac funkcije predsednika Srbije, kojim slučajem korektan čovjek, onda mu se sigurno ne bi desilo da zakon koji sam donese, sam povuče, a onda puj pike ništa ne važi. Korektni i odgovorni ljudi za takve poteze snose i odgovarajuće i određene posledice. Da je Rio Tinto kojim slučajem korektna kompanija, zar ne bi prvi dokument, prva stavka u celokupnom projektu Jadar bila studija o uticaju na životnu sredinu? Zar to ne bi bio dokument na kom bi se temeljio ceo projekat? Međutim, tog dokumenta nema. Možda će on videti svetlost dana, ali svetlost razuma nikad. Jer Rio Tinto počeo je da radi studiju o uticaju na životnu sredinu tek onda kad se osvešćeni narod Srbije trgao i digao. Znači, da nije tog bilo, njihov plan bi prošao bez studije o uticaju na životnu sredinu. Ono što je takođe bitno, oni tu studiju neće moći da urade nikad, ni jasno, ni kvalitetno. Studija je urađena dva puta. Prvi put je uradio Bog, kad je sve ovo stvorio, a drugi put akademici iz Srpske akademije nauka i umetnosti, koji su rekli, projekat Jadar nije štetan po prirodu u Srbiji, jer šteta je, ljudi, ono što se može i da nadoknaditi. Projekat Jadar je poguban po životnu sredinu u Srbiji. Poguban. Pogubnost još ni jedna ljudska pojava niti je ispravila, niti će ispraviti. Pogubnost je kraj. Ima, nažalost, među nama Srbima onih koji danas podržavaju tu pojavu i taj projekat. Nažalost, i njima je pogubnost u glavi. Ponela ih pohlepa i sitnodušje. Misle da rade nešto veliko, nažalost, od brda ne vide planinu. Pogubnu planinu koja preti da satre Srbiju. Pre neki dan na televiziji Dejan Barjaktarjević, barjaktar koji mlati barjakom Rio Tinta na sve strane, reče čovek da je zabrinut za to šta će se desiti ukoliko Rio Tinto ne bude kopao. Nije se ni jednog trenutka zabrinuo šta će biti ako bude kopao. E sad, da li malo ponesen, da li zanesen, izneo je, ljudi, jednu frapantnu stvar. Izneo je da je neko 2003. godine iz sastava tadašnje vlade ili čak možda i sam vrh vlade u jednoj stranoj ambasadi potpisao sporazum o zaštiti anglosaksonskog kapitala u Srbiji. On je rekao da taj sporazum niko ne napada, ali da sporazum koji je potpisao Vučić sa Šolcom svi napadaju. U međuvremenu tu je potpisano još mnogo sporazuma, ali ono, ljudi, što je frapantno,
Svi ti sporazumi su sporazumi o zaštiti stranog kapitala u Srbiji. Gde smo tu mi? Gde su naši životi? Gde je Srbija? Ljudi, ljudski život je ograničen. Bilo bi dobro i dobro je da ga proživimo što više u kreativnosti, duhovitosti, u onome što je stvarno ljudska vrednost. Razumem ja iz ove zlotvore, nisu saznali za druge ljudske vrednosti, nego pohlepa, nego zlo, to ih vodi. Nisu saznali šta je, ajde kroz svet sa ljudima, idu samo kroz svet da gaze po ljudima. Razumem ih, nemaju drugu osnovu. Ono što želim sada da kažem, jest da je Marijana rekla da budem što kraći, ali bolje da moj govor bude malo duži i da ode u budućnost, nego da nam Rio Tinto prekrati sve ovo. Ljudi, ta izjava tog Barjaktarevića otvorila mi je oči. I ako se vratimo u hronologiju događaja, nakon tog sporazuma, tajnog sporazuma u nekoj stranoj ambasadi, Srbiju je zahvatio i privredu, i ljudstvo, i ceo državno društveni život tsunami. Prvo je izvršena, neurazumljena, nemnogo potkrepljena i ekonomskim faktorima privatizacija, tačnije najveća pljačka u istoriji Srbije. Jer tačno je da su preduzeća koja su tad radili u Srbiji imala problema u svom funkcionisanju. I trebalo je menjati menadžment koji je uglavnom bio partijsko-komunistički. Ali vlasničku strukturu na taj i takav način sigurno ne. Kad su opustošili Srbiju preko privatizacije, onda su krenuli da daju i dalje spasonosna rešenja. Predložili su narodu Srbije da su strane investicije ono što će im podići privredu i ekonomiju. Mi Srbi kažemo lepo, tuđa ruka svrab ne češe, a oni nam odrediše i mi prihvatišmo da nas tuđa ruka hlebom hrani. E, moji Srbi, ne ide, niti je išlo, niti će ikad ići. Privatizacija koja je ostvarena u Srbiji, možda u svetu negde postoji korektna, na obostrano zadovoljstvo, ne znam, rekoh možda, ali ono što je došlo u Srbiju, bila je samo neokolonizacija. Pokupili su, opustošili i još uvek pustoše sve prirodne i društvene resurse. Ljude koji su ostali bez posla zapošljavaju samo kao jeftinu radnu snagu, kao roblje svoje. I malo im i to bilo. Zašli su u budžet. Uzeli su direktna sredstva iz budžeta. Subvencije koje nemaju veze s mozgom, a kamoli sa ekonomijom. Mi im finansiramo sve njihove poduhvate. Naravno, nisu stali, niti će stati. Sve to u najvećoj meri rade i odrađuju preko naših prodanih duša, preko marioneta koje su birali u Srbiji da vode Srbiju. Dosovske vlasti su potpisale taj sporazum, prvi. Vučić je potpisao poslednji. Između šta se desilo? Od 2003. godine, ako pogledamo ljudi u istoriju dešavanja u Srbiji, vidjet ćemo, prvi se tom projektu i toj zamisli priključio Ivica Dačić. Dobi koferče i ajde zdravo. I bi učesnik u svim manjinskim vladama. Kad se videlo da taj projekat funkcioniše dobro, ali je nezadovoljstvo u narodu raslo, onda su, gle čuda, u korumpiranoj marionetskoj Srbiji oformili novu stranku koja niče kao iz vode. I što je ona više rasla, Srbija je više tonula. Oformili su stranku od kvazi patriota radikala i pokupili su sve izdajnika i prodanih duša iz ostalih stranaka. Krete posao da radi, ne može biti bolje. Uspeli su u onome što im je bio jedan od osnovnih ciljeva. Naveli su kvazi patriote koji svakodnevno kliču živela Srbija, a Srbiju satiru sve dublje i dublje. Naveli su ih da priznaju,
ali gle lukavosti, da ne potpišu sporazum. Konkludentnom radnjom priznali su sve osnove i atribute koje Kosovo ima, ali sporazum potpisali nisu. Zatim, kretoše dalje, kretoše u Srbiju. Ljudi, Kosovo su nam uzeli jer su nas proglasili zločincima. Montirani slučaj u Račku je bio i ostaće vam vek i vekov montirani slučaj. Na bazi tog slučaja, pred svetom su rekli da smo zločinci. Mi, koji smo kroz ratove, kroz vekovu, kroz svu istoriju bili samo žrtve. Ostatak sveta je nemo gledao. Nemo gledao i posmatrao šta se dešava sa jednim malim narodom na Balkanu. Dođe njihov milosrdni anđeo, donese nam milosrđe, kako svet ne vide. Deca u kolevci, trudnice, stradavalo je sve na svakom koraku. Uzeše nam Kosovo, uzeše srce Srbije. Sad hoće da uzmu i dušu. Uđu li u Jadar, spremni su da uzmu dušu, jer voda, vazduh, zemlja su duša jednog naroda. I to zapamtite uvek. Bez toga nema života. Glavni izvođači radova u uzimanju srpske duše su srpske prodane duše. Nažalost, naša braća i sestre, i nema ih mnogo, ima ih malo, ali se prikazuje da ih ima mnogo, jer to radi propaganda i to radi banda. Banda koja je ušla ovde i ne misli da ode. Ljudi, kad dođete kući, zastanite. Kucaju časi koji će biti presudni. Ili ćemo opstati, ili ćemo ostati. Ne obraćajte pažnju ni na koga i ni na šta što vam se servira iz javnih medija i onoga što se zove danas avangarda Srbije. To je sve zlo, to je sve prodane duše. Biću još malo, neću dugo. Reći ću vam i ovo. Ja govorim i gledam svakoga u oči. Nemam strah, jer nemam čega da se plašim. Ljudi, strah je iracionalna pojava. Čovjek se uvijek plaši onoga što bi moglo da bude, a nikad onoga što se dešava. Hrabrost nam treba, hrabrost nam treba. I to gledajte zašto. Hrabrost da budemo živi, da postojimo. Ko nema hrabrost da bude živi, da postoji? Ne treba ni da postoji. Može da postoji, Bog je dao, ali nek se sam pita čemu i zašto postoji. Srbija, ovaka kakva je. Dakle, marionetska je. Marionetska. Pitam, otvoreno pitam, sve opozicionare koji su ovde. Kako ćemo dalje? Vučić je pokrao izbore. To ste rekli. Zašto ste mu ušli u parlament? Zašto? Šta tražite u tom parlamentu? Šta ćemo dobiti tamo? Iluziju. Da nešto možemo da odlučimo. Nama ne treba više iluzije. Nama treba stvarnost. I kao što reče Dragan Atanacković Teodor iz AS pokreta, da li neko ne dođe uvek od svog vođe? Pita vas opozicionari. Kuda i kako dalje? Korumpiran je Vučić, korumpirana je vlast. Šta je s vama? Nisam zlonameran, nisam zajedljiv, nego ljudski upitljiv. Pitam vas lepo, lepo mi odgovorite. Dosta je bilo zamajavanja i svega drugog. Tražite od Vučića nove izbore, ne trebaju. Izađite iz te skupštine, ostavite njega i njegove nek bleje kao jarci i magarci. I nadam se da ste me čuli, opozicionari. Jer ne ide vreme kad ćemo gledati ko je pozicija i ko je opozicija, već ko je čovek i kome je stalo do ljudskosti i života. Ljudi, imao bih još mnogo da pričam, nadam se i da ćemo se čuti i videti toliko od mene. Jedino, to bih mogao da kažem i reći ću. Silnici, silnici, okupatori Srbije, vi koji danas vladate Srbijom, a to je strani interes i kapital,
Mogli ste da radite šta ste hteli, mogli ste dalje, ne može. Ne može. Ja sam za vas, za vašu moć, za vašu silu, možda niko. I možda me tako i gledate. Ali shvatite me, ja sam čovek. I najveća sila koja postoji na svetu je čovek. Najveća sila je narod. I evo je ovdje pred vama. Urazumite se da se rastanemo u miru i korektno. Kao džentlmeni koji se ne simpatišu, ali se pozdravljaju. Nemojte da vas ponese pohlepa i nerazum da se u zlu rastajemo. Neće biti dobro ni vama, ni nama. Raziđimo se, a sa ovim marionetama koje su vam danas glavno oružje, uradite ono što biste uradili svakako. Pustite ih niz vodu. A mi ćemo biti dalji koordinatori tog toka. Znajte, još jednom vam kažem, za vas sam niko, za vas sam možda samo glas koji viče u pustinji. Videli ste jednom u davnoj istoriji šta je proizveo glas koji je vikao u pustinji. Za vas sam glas, glas koji vam jasno kaže, nećete bre kopati. Oni kažu da nas neko plaši, da izazivamo paniku, da ne znamo šta pričamo, da nismo ekolozi, da ne znamo hemiju, da ne znamo biologiju. Ja ne znam u koje su oni škole išli, ali one u koje smo mi išli su bile najbolje škole i znalo se sve. Ali da nedoumice, neznanje, strahove imaju samo deca. Zamislite kako nas podcenjuju i kažu da smo kao deca. Do te granice idu. Mi smo potpuno informisani. Sve što treba da znamo, ja vas molim, pozdravite ih najvećim aplauzom. Rekla nam je ova grupa profesora, akademika koji su večeras došli na ovaj protest. E to je struka koja se ne bruka. To je struka onih koje su školovali u ovom Rio Tintu, neke od njih. Pa sad ne znaju šta će da kaže, jer ne može svom profesoru da kaže da nije tačno, a sve je tačno. I zapamtite da pored jednog naroda, jednog sela koje ne mogu da kupe, nisu kupili ni struku, pa sad imaju problem. Ti ljudi zajedno s nama čuvaju Jadar i jednom će ostati, kad sve ovo prođe, nešto zapisano da smo bili na ljubav svome rodu, onako kako su to bili Dosite i Vuk i Jovan Cvić. Da nismo samo mi u Nedeljicama ugroženi. Ako prođe Jadar, proći će Valjevo, Mionica, Pranjani, Kraljevo, Rekovac, cela žila koja ide dole. Jel mislite da će da se odreknu tog litijuma tamo koji su našli? Pa neće. U Pranjanima, na Suvoborskoj gredi, stoji Ljilja Bralović. I žene će promeniti ovu Srbiju na bolje, ja sam sigurna u to. Ljiljo, izvoli. Narode moji, ne poklekli, ne pristajući, pomaže Bog. Imali smo priliku 4 dana da gledamo u Skupštini kako se časni ljudi bore protiv nečasnih, kako oni koji žele jednu normalnu, jednu čestitu, jednu državu vrednu hvale i ponosa održe onakom kako su je držali naši preci i sve snage argumentovano, pripremljeno, brane
brane Gornje Nedeljice, brane Jadar, brane Loznicu, brane Srbiju od domaćih izdajnika, od kartela koji je imao jedini argument da su Zlatko, da je Marijana i da su Nebojša izdajnici. Mene ovih dana napada na Neinformer televiziji predsednik opštine Gornji Milanovac Dejan Kovačević i kaže da sam duševno bolesna i da ne uzimam terapiju. Narode moj, ne pričaju oni to zbog vas. Vi znate i Nebojša i Zlatka i Marijanu i Maricu i Dragana Simovića i mene i Ilijanu, zna me Suvoborska Greda, zna me Čestita Srbija. Ne mogu oni njih vas da slažu i to znaju. Zašto priča Dejan Kovačević da sam ja psihički obolela? Pa kad sutra završi s nama kao sa Oliverom Ivanovićem, kao sa Cvijanom, da kažu Sova je to uradila, jesmo vam pričali, ona je psihički obolela. Zlatka su ubili oni koji su ga plaćali, te neke strane službe, Nebojšu takođe, neki stranci nije hteo više da ih sluša, to nam spremaju, ali da znate, ko što nije Srbija Aleksandar Vučić, nije Srbija ni Ljilja Bralović, vi ste Srbija, ako nama nešto bude, tu ste vi, tu je moja Suvoborska Greda, tu su moji Pranjanci, staće neko ispred vas. Nije stala Srbija kad su skinuli glavu voždu Karađorđu. Drugi je se vođa našao. To je naša poruka iz Loznice. Uvek će neko stati ispred Rio Tinta. Uvek će neko stati ispred kartela Aleksandra Vučića i reći nećete kopati, bando prodana. To je ono što oni pokušavaju. To je ono što oni žele. Da sutra ako nam se nešto desi, kažu ma i nisu bili neki ljudi, to su oni prodali, to su oni plaćenici, to su oni nikakvi. Oni koji rasprodaju sve što se moglo u Srbiji rasprodati. Eno, našli smo u podacima da Rio Tinto hoće i vodu, jer je i to resurs koji ih zanima. Nije to samo jadarit, sve oni žele što je naše, a dato im je kao na švedskom stolu, pa onda kartel privodi jednog po jednog gladnog i žednog, da sa naše muke piju krv i jedu kosti naših predaka koji su sve dali da bi mi danas normalno živeti. E pa neće moći, neće moći, jer svi ti naši preci su i dalje uz nas. A kakav nam je put? Šta je to što će nas odbraniti? Tri stvari. Sabornost, upornost i masovnost. Nemoj da neko pomisli da nije bitan u ovoj borbi. Nemoj da neko kaže šta ja tu mogu. Možeš, može i ona baka od 90 godina iz kreveta da šeruje naše objave. Može i ona da napiše nećeš kopati. Može svaki čovek
da izvoji sat vremena da izađe na jednu blokadu ili da se strpi dok je ta blokada, jer mi nismo toliko sebični da se borimo samo za naše pragove. Naša borba je za celu Srbiju, jer je cela napadnuta. Napadnuta je od Surdulice do Prijepolja, od Sombora do Vranja. Sve što imamo, neko drugi želi. Znajte, u svakom od vas je jedan Zlatko, jedna Marijana, jedna Nebojša, jedna Ljilja Bralović. Pre ovog zla mi smo bili obični ljudi. Mi smo čuvali naše krave, pisali pesme, bavili se veterinom i svojim zanimanjima i znanjima. Niko od nas nije želeo da spava po putevima i asfaltima. Niko od nas nije želeo da bude odvojen od porodice danima. Niko od nas nije želeo da bude izložen tajkunskim medijima, da im deca čitaju kako su prodane duše, kako su psihički oboleli, kako su izdajnici. Ali mi ne marimo za to, ne marimo zato što je ova borba svetija od nas samih. Svetija je jer je vodimo i u ime naših predaka, ali i u ime naših potomaka. Isto vi ovde danas, niste ovde zato i solidarnosti, već zbog sebe i svoje dece. Zato moramo biti i masovni, i istrajni, i uporni u borbi. Kada je u Prvom svetskom ratu došao poziv za Gvozdeni puk, odziv je bio 120%. Pitaćete kako? Pa lako. Kad su zvali sina, išao i otac. Kad su zvali sestrića, išao ujak. Kad su zvali brata, išla i sestra. I to je ono što mi mora danas da znamo. Ako čuješ da su zvali komšiju, hajde i ti. Ako vidiš da ti ide kolega, pođi i ti i pozovi još jednog. Kada je major Gavrilović držao govor pred odbranu Beograda i rekao da su oni već otpisani iz brojnog stanja, to se odnosilo i na jednu brigadu u kojoj su bili vojnici, to jest regruti muslimanske veroispovesti. Ja ih i danas pozivam da branimo zajedno i Rogoznu. To su sve potomci slavnih predaka. Ajmo da stanemo zajedno i krst i polumesec i kokarda i zvezda i vernik i ateista. Dajte ljudi, nema ova borba granice. Dajte da poništimo sve što su nas delili. Dajte da među nama vlada jedno jedino pravilo koje se zove ljubav. Da ih pobedimo ljubavlju. Oni samo protiv toga nemaju oružja. Ja kad dođem u Loznicu, izljubim se sa 100 ljudi. I vi svi tako danas. I ovde su zaista, to nije kad kažemo braćo i sestre, kad kažemo narode moj, da je to neka forma. Mi jesmo braća i sestre.
Mi jesmo borci u ovoj presudnoj borbi. Možda je teži trenutak nego te 14. I možda teži trenutak nego te 41. Oni su nas do sad rušili, mi smo gradili. Oni su nas ubijali, mi smo se rađali. Ali sad ako nam zatruju zemlju i vodu, nemamo se gde rađati, nemamo gde graditi. Ili ćemo se seliti, ili ćemo umreti. I da znate, žao mi je ljudi koji su prodali kuće u Gornji, zemlju u Gornjim Nedeljicama i kupili 5, 6, 10, 15 kilometara odatle. Zapadna Srbija se mora iseliti ukoliko otvore rudnik na Jadru. To pričajte, što kaže Dragan Simović, budite mali televizori, prenosite od čoveka do čoveka. Moramo ustati, moramo masovnošću pokazati koliko je nas protiv otvaranja rudnika na Jadru, ali i protiv otvaranja rudnika na Homolju i na Rogozni i sve gde su planirali, a planirali su celu Srbiju. Oprostite ako sam odužila i neka vas Bog čuva, narode moji. Ja se izvinjavam. Hitna pomoć kaže da neko je pozvao i da mu nije dobro. Ako može da se javi samo ko je, oni su dole da ne prolaze kroz masu. Je li ima neko da mu treba pomoć? Neka podigne ruku. Pa je dobro, nekima nema pomoći, mislim, ni sa hitnom, ni bez hitne. Pa dobro, oni snimaju sa svih strana. Ja ne znam šta je to tako strašno, ali kad sve ovo prođe, a proći će, to je čuvena rečenica da ničija nije do zore gorela, neće ni njihova. Ja se izvinjam još jednom, je li ima neko da mu je potrebna pomoć doktora? Onda u redu, ljudi će biti dole još malo pa će otići. I na kraju ovog skupa, reći ću vam da je ovo početak. Ne znamo šta nam donosi dan, ne znamo šta nam donosi noć. Sve je neizvesno, mi spremno čekamo u Nedeljicama. Trenutno su na terenu arheolozi. Nisu geolozi, ali su arheolozi. I sad dobro, Lozničani i Srbijo, da zapamtite. Nedeljice nemaju samo paulje. Nedeljice su izuzetno bogat arheološki lokalitet koji nikada do kraja nije istražen, pa sad se o tome ne priča. E, tek će se pričati. Čekamo gospodu iz muzeja Jadra da nam dostave papire. Šta piše u papirima, šta to ima sve u Nedeljicama, a mi znamo da ima i rimskog perioda, mi znamo i za kuću Jovanovića iz koje potiče Nadežda Petrović. Jel znate da je ovoj Srbiji Jadar dao najbolje što je imala? Pa joj sad ovako banda vraća. I Vuk i Cvić, svi odavde. I Nadežda Petrović poreklom. Postoji knjiga koja je pre Rio Tinta stigla ovde, a to je Jadar u prošlosti broj 1. Svaki onaj lokalitet će se istražiti, neće nogom kročiti, neće našu istoriju i kulturu
prekopavati niko, a mi znamo da postoji jer su neki časni ljudi živeli i radili u ovom gradu i sve beležili. Pamtite da Paulje 3000 godina staro bi prekopali da nije bilo arheologa koji su ih zaustavili. Sad pokušavaju da završe, da otaljaju, ali ne može. Kod Zlatka Kokarovića je 5 grobova u šumi koje neće pipnuti. I to se sad čuva i njive se obilaze. Rio Tinto je uništio svoje. Zašto bi čuvali naše? Ne interesujemo ih uopšte. Nismo imali vode celo leto, jel tako? Jesu imali u Mintu vode? Čiju vodu koristi Mint? Čije vodoizvorište godinama drži Rio Tinto? Sve su im ukinuli, a juče je ministarka koja ne ume da očita strujomer u Novom Sadu, a praviće rudnik u Jadru. Juče je skinula i rekla da lažemo, sajt nije ažuriran. Ljudi, nisu samo Nedeljice. Drina je u pitanju. Hoćemo li da im damo da diraju Drinu? Ajmo ljudi iz Šora! Hoćete li da mi iz Nedeljica dole dođemo i da rešimo problem cevi za cevovod gore prema Jadru? Jel treba Rio Tinto groblja da nam uređuje? Jesmo mi bre tolika beda ljudska? To je pitanje. Ovde su samo njima groblja sigurna. A deca su u pitanju. I vodite računa u svim selima Jadarskog sreza. Šta radite, s kim sarađujete i kome priče potrpavate pod plaštom da će biti napredak? E pa neće. Ako treba, nije problem, doće ljudi iz Nedeljica, Bradića i Brnca, rešit će problem u Šoru. A oni što s njima sarađuju, jel imaju oni komšije, jel imaju familiju, jel imaju prijatelje? Šta im kažete ljudi? Što ih bre ne isterate ve iz kuća? Sa njima razgovora nema. To su ljudi koji za platu lažu svoje familije. To su ljudi koji sede i glupetaju gluposti. E zato, ako ste dozvolili da vas neko manipuliše, mi nismo. Nas su osvestili neki stručni ljudi i videli smo svojim očima. Drinu pipnuti neće. Neće ni... A to što oni kažu da je to aluvion, pa to je Drina. To je Drina. Našu vodu više niko neće dirati. I niko je više neće crpeti i otimati od ovog naroda. Ljudi iz vodovoda kažu da je dole zauzeto. Nije moglo leto da se koristi kad nije bilo vode, ne da Rio Tinto. Neće nam dati ni vazduh da dišemo. Vi ne znate šta je to sa tom kompanijom. Čitajte ljudi, ukucajte na internetu, sve će da vam izađe. Kako žive ljudi tamo gde su ih pustili da zakopaju. Ali mi smo malo pametniji. I na tome sam zahvalna. Šta ćemo dalje? Vidite da se povlače. Oni nemaju petlju, jel da imaju sutra bi skupština bila ovde, a mi bi bili ili ovde ili unutra. Ali oni ne smeju. Tako da će pipkati. Čekat ćemo svaki dan. Ali dok to ne dočekamo, ljudi, mi moramo da se borimo. Ja ovom prilikom pozivam sve prosvetne radnike i one sindikate prosvete, daj jednom da stane ova država, ako ne može, onda treba da nas nema. Daj jednom da stane poljoprivrednik i profesor zajedno na tu blokadu i da kaže, nema kuće.
dok ne rešite jedan problem. Sve su potpisali, sve su slagali. Jel ona nesrećnica rekla ne, nema više projekta, ukinut je? Pa se pojavio. Kod njih ljudi tačka ne postoji. Samo u tačka zarez ili zarez. Ako može, evo, daj zajedno ovaj narod da uradi nešto, da se vrati dostojanstvo, da se bar nešto odbrani. Ili poljoprivreda, ili prosveta, ili ekologija, a samo zajedno možemo odbraniti jedno po jedno. I zato u subotu prve blokade bit će svega dve. Jedna će biti u Brezjaku, u Gornjim Nedeljicama u 13:30, a onda vas vodimo na to mesto sa koga ćemo sat vremena držati blokadu. Sledeća blokada će biti petlja na Preljini, na čvorištu, tako da ako želite da učestvujete u blokadama, izvolite, dođite u Nedeljice ili na Preljinu. To su dve. U slučaju da se pojavi još neko mesto koje može da organizuje, i ako ovaj narod želi blokade, ljudi, mi nemamo drugog načina da ovo zaustavimo. Samo na ulici i da nas bude mnogo. Oni se toga boje, automatski padaju akcije, a oni samo mere profit. Njih mi uopšte ne zanimao, a to su naučili i ove naše koji sad upravljaju ovom državom. Oni mere novcem, to su vam ona 2,6 evra po glavi stanovnika godišnje, 303 dinara. Toliko vredi to što će da uzme iz Nedeljica da da ovom narodu. E pa neće da uzme ništa. Nedeljičani ne daju gasovod, da znate, sprema nam se Millennium Team i Srbija gas, ali neće ući. Sprema se put, pruga, cevovod i 5G mreža, ne treba nam ni internet. Ništa nam ne treba, sve nam je Bog u Nedeljicama dao. Kad ode Rio Tinto, onda ćemo da vidimo šta ćemo prvo da gradimo. Do tada, molim vas, pratite mreže, pratite izjave opozicionih poslanika. Još jednom da zapamtite, mi ovakvi kakvi smo, je to što je Srbiji ostalo. Pa izvolite, ili se okupimo, ili neka nas prekopaju. Bolje nema, čestitije nisam upoznala i poštenije. Zajednički cilj da ovom narodu bude bolje je pošao iz Jadra, ali ne zaboravite ljude na Homolju. Tri čoveka i tri psa čuvaju Homolje i Mlavu od vode, od kanadske kompanije koja buši gde god stigne. Setite se ljudi iz Majdanpeka koji ne mogu više da žive u Majdanpeku. Setite se ljudi iz Bora koji leže na zlatu, a umiru od raka i imaju prosečnu platu ove Srbije nesrećne. Ako oni ne žive dobro, pa šta će nama litijum? Notorne laži ćete čuti o svakome, ali vi dobro znate i ko sam ja i ko je Zlatko. I sve znate ko je Ljilja, to što je Ljilja rekla. I zato, izvolite, ne zbog nas, mi smo naučili da se branimo. Ljudi, moramo da se odbranimo, preti nam katastrofa. Profesori biološkog fakulteta znaju šta nas čeka i šta će nas sačekati, jer MINT radi bez tehničke dozvole i svo đubre trpa u Drinu i svi znate i svi ćute i neće ni jedna inspekcija da uđe, a slali smo. E to će da se promeni. Niko bre nije protiv stranog investitora, ali mora stavi filter za vodu. Mora bre da plati tu vodu koju uzima. Pitajte koliko 40.000 kubika mesečno pljunum tu Drinu, svega onoga što je katastrofa iz tog Minta.
E to je problem. Truju nas sistematski. I neka me optuže da širim paniku. Ja sam prosvetni radnik, majka i žena. Na to sam posebno osetljiva. Neću da ćutim tamo gde se svakom detetu sprema zlo. I danas sam, juče smo rekli, sve ove njihove opozicione medije koje odavde plaćaju da nas pljuju, Informer, Alo, Pink, Happy, pa čak i Politika. Sad ću vam reći, uredno smo tužili, čekamo da sud počne da radi. Sve što dobijem od svog srca daću Mini Perišić da lepo peva i igra, ali kopati neće i ne dam grumen iz Jadra za rudnik Rio Tinta. A sve što budem imala u životu daću deci, a njima ne damo ni za pare. Ljudi, vidimo se na blokadama, mora Srbija da ustane. I neće kopati. Hvala vam još jednom i da jednom stanemo ko ljudi, zato što mi jesmo ljudi. Nismo krpe, nismo oni otirači po kojima gaze strane ambasade. I njih smo odbili, nećemo, nemamo ovlašćenje naroda Srbije da pičemo sa ambasadorima, jer to nije njihov posao da se bave našim problemom. Nismo mi ovi na vlasti što i vuku za uvce, pa u sred skupštinskog zasedanja Hil dođe u ministarstvo rudarstva u toku sednice. Više se ne kriju i oni kažu mi izdajnici, mi strani plaćenici. E, to ćemo da vidimo. Sve će se pokazati samo ako još malo ustanemo da nas bude više, da vidite kako onda ide iz informacije, iz kompanije, iz ambasada. Ljudi, moramo da se borimo, moramo da budemo skoncentrisani i pripravni. I zato, molim vas, Lozničani, Jadarski Srezu, Rađevci i Mačvani, pratite situaciju u Loznici, pratit ćemo i mi i onog momenta kad vas pozovemo da dođete. Doći će i narodni poslanici, ovi opozicioni koji su s ovim akrepima 4 dana ginuli u onoj skupštini, trpeći sve i svašta. Ali mi smo tim koji mora ovu zemlju da dovede, da bude najlepša zemlja na svetu, jer ona to jeste. I nama je najlepša i najdraža. I zato neće kopati. Dakle, čuli ste obraćanja govornika na protestu koji je organizovan u Loznici, sa mnom u studiju i dalje, i na tome se zahvaljujem, Ana Mirković, psihološkinja. Možda samo na kratko da analiziramo govore koje smo čuli, koje su poruke poslate, pa nakon toga ćemo uključiti još i reportere naše. Da, meni se čini da su svi govorili iz stomaka, da su svi govorili iskreno, da su nam ponovo preneli tu svoju odlučnost i da ono što bi meni bilo važno je da više ljudi podrži njih u tim njihovim namerama da se izbore za zemlju, vazduh i vodu. Mislim da se ovde sada bije ta ključna bitka i ako ovde pobede ljudi, narod, meštani, onda će nekako osokoliti i druge ljude da se borimo za ovo što nam je sada rekla i Marijana na kraju. Naša zemlja je toliko lepa, ona ima toliko prirodnih resursa, ne treba da je prekopamo, ne treba da je uništimo da bismo vadili neke resurse koji zaista ekonomski nama ništa neće doneti, a treba da očuvamo nju ovakva kakva jeste. Mislim da naša komparativna prednost treba da bude i taj zdrav vazduh, čist vazduh, zdrava zemlja, ta zdrava hrana. Ljudi treba da se vrate na selo, ovaj grad je postao pretrpan, oni nemaju nikakvu perspektivu. Ja se zaista najiskrenije divim svima onima koji su spremni da toliko se založe da Srbija ostane zemlja kakva jeste i bude još lepša i bolja, i uživala sam u ovim govorima.
zato što meni bude nadu da ćemo zaista u ovoj borbi sada istrajati. Bilo je mnogo borbi u prethodnih 12 godina koje smo izgubili i ja se stalno pitam da li smo dovoljno uradili. Čini mi se da ovde postoji odlučnost i da će svako od nas dati svoj maksimum i da zaista na kraju Rio Tinto neće kopati. Hvala vam mnogo na vašem vremenu i na razgovoru za Dan uživo. Hvala. A ovim razgovorom završamo Dan uživo. Ipak naše reportere vidjet ćete u Dnevniku u 7. Ono uskoro počinje. Ostanite i dalje uz N1. Doviđenja.